Koliko je Luka stara ova škola? Pa dosta stara, sigurno ima jedno 100 godina, ali opet kroz ovu školu je prošlo jako dosta učenika koji su, imaju dosta zapažene rezultate, kao što možeš vidjeti da... po diplomama, je li tako? Da, i bili su na raznim takmičenjima. Tako je. Mi smo na svakom takmičenju, imamo zapažene rezultate. Uvijek smo među prva tri mjesta sigurno, ali posljednjih par godina baš smo onako dosta rezultata, pozitivnih, dobrih. A reci mi, znaš što me zanima, da li ti se dešavalo da dete dođe, upiše školu, krene i onda posle nekog određenog vremenskog perioda, mjesec dana, shvati da to nije za njega? Da li ga ubeđuješ da nastavi ili možda da uradi neku prekvalifikaciju dok je vreme? Naravno da se to dešavalo, dešava se to i dan danas, nažalost, ali jednostavno to je ona odluka gde se učenik dvoumi da li je ovo posao za njega, da li nije. Sve u početku, što se kaže, bajno i sjajno, međutim, kada krene praktična nastava, kada krene sve, kad krene pritisak onaj koji mi imamo u kuhinji, onda dolazi do određenih problema, do dvoumljenja da li da nastavi školovanje ili ne. Mi kao nastavnici, kao predavači, gledamo da to dete uvek zadržimo, da ga nikad ne odbacimo i ne odbijemo od ovog posla, jer kao što znaš i sam, naš zanat je izuzetno zlatan i lep. I težak. Jako težak. Dobro, da te ne zadržavam više, pošto mi ste sad neki mirisi ovde širen iz kuhinju, ja odo kući, tebe čekam kod mene jedan dan, pa možemo uz neki kolač nešto da napravimo, pa ćemo nastaviti priču, jer imam još brdo pitanja za tebe. Naravno, hvala ti. Hvala, sve najbolje, prijatno. Luka, ti kao profesor u školi, da li si strog? Pa, neki me smatraju strogim, neki me smatraju da nisam strog, ali gledam da budem strog, ali pravedan. Ti danas spremaš šta? Danas ćemo raditi dve vrste tarta. Tart sa karamelizovanim kikirikim i ganaš kremom. I radit ćemo tart od limona, odnosno limon tart. Da, tako nekada bude malo interesantna kombinacija ukusa. Ok, pa možemo da se prihvatimo posla. Možemo. Celju. Dobro, ja ću da te umesim testo za tart ako se slažeš dok ti završiš šta imaš. Može, naravno, nije nikakav problem. Super. Ja ću raditi prvo karamelizaciju kikirikija. Dobro, ništa. Pušta mister da radi. Šta radiš, Luka? Evo ništa, gledam te. Ti spremaš, karamelizuješ kikiriki. Da, sad ću malo da karamelizujemo kikiriki. Znači, dodali smo šećer, vodu. Kada prokuva, odnosno kad uđe do nekih 120 stepeni, dodajemo sirov, znači neslani kikiriki. I bukvalno konstantno mešamo i kuvamo ga sve dok se on ne obrazuje oko njega jedna vrsta karamela. Dobro, ja sam dodao brašno i samo ću još par puta da se lepo sve sjedinje. Sad, znaš, linzer testo kao linzer testo je masno testo, krho testo, prho testo. I potrebno ga je ostaviti malo da odstoji. Zato je najbolje linzer testo da danas kad ga napravimo, sutra ga koristimo. Onda je ubeljivo najbolje, jel? Ali dobro, mi sad nemamo vremena. Mi nemamo vremena za to, a ja ga nisam umesio juče, a mogao sam. Tako da ćemo mi danas raditi odmah sa njim. Može. E sad, ako hoćeš, možemo ga staviti u rolati pa da ga ostavimo da odmara. Može. Evo, ovako lepo ga stavi u bombonu. Stavi ga u frižider, neka odmara, pa ćemo ga razviti. Par minuta neki, 15 minuta, čisto da se masnoća... Makar malo. Pa da, malo stegne. Dok mi se karamelizuje, ja ću ovde napraviti isto i genaš krem. Na koliko kuva šećer? Šećer prvo ide 120 stepeni i onda ubacujem kikiriki i mešam konstantno. Do karamelizacije, dok ne postane karamel. Da, da. E tako, ostavit ćemo da provri. Znači, sad otprilike onako da to uvrije lepo.
Ovo možeš mešati, hoću. Samo da se svuda kristališe. Dodat ćemo margarin. I dodat ćemo čokoladu. I ovo je sad poenta samo da se dobro homogenizuje. Poenta je da se ovo homogenizuje, da bude kao čokoladno mlijeko. Tako ja objašnjam mojim učenicima. Ganaš krem je jako jedan dobar krem. Jer generalno mi možemo da ga pravimo s čime god hoćemo. Ja dodam primjer radi malo zvezdastog anisa, kad prokuvam slatku pavlaka, onda on dobije onaj pepermint. Tako je. E, ovo ćemo sad ostaviti sa strane da se hladi. Dobro. E, ja mogu da pristupim razvlačenju testa. E sad, ovo testo je bitno da se razvuče, da ne bude deblje od 5 mm. Znači, uzet ćemo tako. Ja mislim da je kikiriki gotovo, ti baci pogled samo. Jeste, gotovo je to. Možeš da ga izbriš na papir. To. A da, brže će se... Možeš ovo deo, čak. E, samo ga istresi tu. Pazi na moju ruku, volim te. Samo da reci mi masta papir da ti... Evo ga tu. Eto. E, to samo razvuci i da se ohladi, onda ćemo da izdrobimo. Stavio sam ga malo u zamrzivač da se stegne. Aha. Brže. Ali, temperature, jel, pošto krene lagano da se topi. Baš se steglo sad. Znači, opet ono nije ni dobro ni kad se jako stegne, a nije dobro ni... Da mora se potrefiti tačno trenutak pravi. Stavljamo unutra i ono pritiskamo, znači, sa strane. Ivice je bitno da zalepimo za dno, da ne bi se odlepilo i onda bukvalno samo ovako oljuštimo. I, kako i višak skinaš. Tako je. Ima li taj umetnički dojam? Hajde, sam samo pazi da možda nije toplo. Ovo je toplo. E, evo ovakoca. E, ako možeš, molim te, izbockaj. Hoću. E, hvala ti. E, sad mi je palo na pamet jedna stvar, kada sam ja išao u školu i ti, kad nisu postojali ovi plehovi, ovi kalupi ovakvi sa perforirani, sa ovim rupicama, mi smo stavljali, ja verujem i ti, da se ne bi to testo svuklo, papir sada preko ovoga, pa pasulje ili pirinač. Da. I peče se tako sa tim. Da. Da. Morat ćemo opet da stavimo. Opet je dosta toplo. Znači, bitno je prilikom mešenja da ovo testo ne dodajemo brašno. Kad ćemo ga zasiti. E, a to može u frižider, jer uvek iz frižidera samo malo premesiti testo, razviti ga i staviti ga u frižider da odstoji. Stavio ga. Par minuta. E, super. E, ovo može u frižider, opet se malo steže. Ti možeš uzeti i ovaj kikiriki izdrobiti. Evo ovako. Znači, poenta je kod ovog da se kikiriki... Da ga ne napravim u prah, jer generalno većina, kao što znaš sam, većina poslastičara toliko preradi namirnicu da je ubije. Da. Znači, poenta je ovo samo bukvalno malo da se... Samo da se izrobi. Da, da se izrobi, da bude drobljen. Kikiriki i... To je to. Hoćeš ti ovo? Hoću. Ajde. Ja ću da te nadgledam. U posudu. Završiš.
onda ću staviti. Hoću, ove malo veće koje su ostale, to ću da ostavim meni da grickam. A, ljudi, uglavnom, isto možeš da vidiš na salašima, da ljudi uzimaju kikiriki, susam, mešaju, tako i prave one kao... Pločice energetske. Pločice, da, i onda to koriste, i onda to jedu. Tako da i ovo isto jako dobro i lepo, ovaj, ako hoćeš uveče kada ti dođu drugari, drugarice, ostalo sam na brzinu malo, da se napravi nešto. Da, malo i to je opet lepo. Ništa, sad ćemo da izvadimo testo. Znači, ne smemo ga ostaviti da se stegne. Oljuštimo papir. Ćemo opet ovako lepo da se to sve slepi. I oljuštimo. Može ovako da ide. Dobro, ne plači. Još ovu jednu ovako. Možeš i ubackati ostavi. Može da ide na pečenje? Da, naravno. Može da ide na pečenje. Reci mi koliko stepeni, koliko minuta? 180 stepeni Celzijusovih, pa sad dok onako blago, ne po brauni. Znači, ne sme da po brauni jako, jer će postati izuzetno tvrdo. Da mi lepo malo sednemo, popijemo kafu, pa ćemo nastaviti dalje. Može. Ovako, ja ću napraviti sada fil od limuna. Dobro. A ti uzmi malo ove ivice doradi sa ovaj rende, da bude onako i estetski isto lep. Dobro. E, nije treba to raditi uglavnom kada su hladni, znaš, vrlo dobro kada su topli, oni su jako, jako krti. Ovaj danas je polu hladan već. E sad, margarin otopljen, dodajemo šećer. Možeš mi dodati kojim slučajem? Izvolite. Vrlo malo. Znači, limun na limun tart. Tako. I izmešamo dobro. I sad ćemo u to staviti jedno jaje. Izvolite. Hvala. I sad je poenta da se dobro i brzo sjedini. E, zato iz onog principa nismo kuvali margarin da ne bi dobili kajganu bukvalno sad. Znači, izmešamo sve dobro. Vratit ćeš malo na... Prvo moram sipati sok, pa onda vraćam. Onda se kuva, moramo termički obraditi. Sipamo tako limun, odnosno sok od limuna. Znači, sad ćemo pustiti samo uz neprestano mešanje, znači opet da ne bi došlo do kuvanja, jel tako, jaja. Znači, poenta je ovako da kada pustimo da uvrije cijelo. E, možeš isključiti. Još malo da ostavimo. E, to je to. E, sad ćemo bukvalno da krenemo da sklapamo tart. Znači... Moj najzanimljiviji deo. Jel? Evo ovako. Znači, ove dublje, da se kaže, neke ćemo da koristimo za... Za čokoladni. Da, za ganaš ovaj. Znači, sipat ćemo malu količinu ganaš krema. Čisto da pokrije dno. E, tako. Sad ćemo da stavimo... Kikiriki. Kikirikije. Samim tim, pošto kikiriki ima tu glazuru preko sebe od šećera, neće dati, daće krskavost dodatno. Bitno je da ubacimo sve. Znači, samo kikirike oko ovo sitno isto da dodamo. Ovo je zanimljiva kombinacija. Skroz. I sad ćemo opet povezati sa ganašom. Da. I bitno je neka ovako, bukvalno kao izlaze iz posude. Opa. Ovako. To jest iz ove iz starta.
tako. I sad ćemo ga zaliti opet sa garnaš kremom. Meni su da je govorili, pa da ne prepuniš. Zato i ćutim, ništa ne govorim. Evo ovako, ostavit ćemo sad da se ganaš stegne. Aha. A ovde, znači u ove kalupe, bukvalno ulivamo ovaj što smo napravili od limuna, sos. Znači, bitno je da su forme koje smo napravili od, od linzer testa hladne. Znači, ni slučajno utopla. Kako ima i lepu boju. A nismo dodavali nikakvu vrstu veštačke mure. Ništa, da. Pa kad se dobro termički obradi, onda je... Onda je to to. Evo, ovo ćemo sipati. Sad ćemo sve ove tartove morati staviti da se dobro ohlade. I kad se ohlade, primjer radi kako ja volim da serviram ovaj tart od limuna. Ti ako hoćeš, možeš evo ovaj od ganaš krema isto da napuniš malo, da. Hoću. Onako kako ja volim da serviram, jeste da pospem od gore šećer u prahu. Dobro. I da karamelizujem. I onda da, dobije se posebna hrskavost. E, to volim. U stvari si izbegao si šam koji dodaju, da. Uglavnom na limun tart, a dobio si ono što... Tako je. Tako je. Odlično. E, sad ćemo uzeti pa ćemo izdekorisati sve. Ti si ovde izlio čokoladu u ovo? Da, da, možeš izvaditi čokoladu. Znači, izdekorisat ćemo tanko ovako sa čokoladom, čisto malo. Ovde ćemo posuti još ovako ovih malo većih. Kikirike? Kikirike, da, radi dekoracije. Moram priznati da dobro izgleda. Vidjet ćeš kakav je i ukus tek. E, sad ćemo izdekoristiti tanjir. Nacrtat ćemo nešto vrlo jednostavno. Odlično. Kako imaš mirnu ruku? To su godine. Iskustvo. A ovde ćemo da izdekorišemo sa nekim lepim cvetićem, jestivim cvijećem. Čisto ovako kao list. Malo da razbijem. Pa da. Žuto i zeleno. Ovako. E, tu. To je to. Koji želiš? Pa ne znam šta. Pa ja ću da uzmem ovaj, pošto ja volim limun. Aha, pa ništa, onda ću ovaj. Evo, izvoli, Luka. Možeš, slobodno ponesi. Evo, ja ću ti poneti, ti samo ponesi kašičicu. Okej. Okay. Konačno je došao deo koji najviše volim. U stvari, do degustacija. Pre svega toga, želim samo da ti poklonim nešto od naših, od naših prijatelja. To čisto da imaš uspomenu kada si bio ovde. Luka, hvala ti puno. Hvala ti na ovim dezertima. Hvala ti na izdvojenom vremenu. I šta ti kažem? Budi malo blaži prema deci. Hoću. Hvala vama što ste me pozvali. Bila mi je čast da učestvujem u vašoj emisiji. Hvala ti puno. Hvala tebi.